Gospodine Tošiću, sve čestitke, s obzirom da znam da je kroz ovaj pripremni period trebalo mnogo toga uraditi, da se ekipa pripremi i, boga mi, Tanas Korajić je danas prijatno iznenadio protiv jedne iskusne ekipe Sloge. Početak prvenstva, prvi bodovi, veoma važno. Jeste, veoma važno. Plašio sam se ove utakmice, ali verovao sam u ove momke koji su vredno trenirali mesec dana i odgovorili na pravi način i osvojili prva tri boda u zoni. Ja očekujem da ovo bude još bolje, jer znam da mogu još bolje. Vratit će se neki igrači koji su sad bili na odmoru i neki igrači koji su registrovani nisu imali pravo da igraju. Naravno, uz ova dva igrača koje su nam Luku Vasova i Uroša Đurića koji su igrali u drugom polu i Bandić. Od Bandića očekujem više danas, mora više trcanja od njega u ovoj ligi. Očekujem mnogo više od današnje utakmice, mora da pokaže svoj kvalitet, a on ga ima i očekujem da on bude taj koji će rešavati utakmice. Zalaganjem i htenjem i voljom sam zadovoljan kako su moji momci odigrali na terenu i jednostavno ja im od srca čestitam i upravi na prvim bodovima u zoni i jednostavno srećan sam zbog toga. Treba reći da je Sloga iskusan zonaš i da je žrebio, ja bih rekao, loš po vas u prvoj utakmici protiv teškog rivala. Jeste, Sloga je dugogodišnji učesnik zone Jugi, znaju kako da igraju, ostali su nekoliko iskusnih igrača, znaju šta da rade, videli ste, bacali su se po terenu, znaju kad treba da urade prekid, kad iskusni igrači su to i ja sa ovim rezultatom sam stvarno zadovoljan. Drugo kolo idemo ekipi OFK Niš koji su juče dobili 5-0. Dobro startovali 5-0, čuo sam da je dobra ekipa. Mi radit ćemo ove nedelje, imamo utakmicu polufinale kupa utorak protiv ekipe Gnjilan ovde na ovom terenu. Pružit ću šansu igračima koji danas nisu bili na terenu i očekujem do kraja, znači petak, da bude posljednji dan pripreme za utakmicu protiv Niša u Nišu. Bilo je dosta gledalaca, treba reći da se igralo po nehumanim uslovima kada je vreme u pitanju za nas koji smo gledali meč, kako li je bilo momcima na terenu. Ja još jednom da ih pohvalim na stvarno želji i na izdržljivosti koji su pokazali na terenu. I zahvalio se publici koja je došla da podrži ovu ekipu.